Bonus dia ljudi, danas ja i moj Roger Servo slažemo njegov prvi spinerski štap ikad. Znači od mora, od trgovine do mora, u recimo 5 minuta. Predenicu, fluorokarbon, rolu koju ćemo složit, kopče i sve ćemo do, skroz do varlice ćemo poći, do slaganja silikonca, sve da ti pokažem. Predenica 0,19 na 12 kg, 150 metara, više od tega ne treba. E da, još jedna interesantna stvar. Cijeli taj komplet, sve smo platili koliko? Skupa smo otrovici. Da. 800 kuna, sve skupa. Sve skupa sa varalicama. Komplet izgleda bomba i mislim da je sve okej. Okay. E da, jedna bitna stvar. Sad kad namotavamo predenicu, treba je smočit. Znači, napraviš jedan običan lup, tako. Dva puta. Sad, neki ljudi tu namotaju ili trake ili malo najlona. Ja nisam imao neugodna situacija, ja namotam direktno u predenicu. Jedna stvar koja pazim, gledaj kako mota motalica. Znači motalica ti mota na tu stranu. Znači kad sada stavim ovaj lup gore, pazim da mi ne zamotava u ovom smjeru, gdje bi mi onda vrtilo, nego da mi zamota tu, da mi se desi taj čvoreć automatski. Tako, i sad kad zategnem, ona gre tu i blokiva, a tu bi se lakše vrtila, a tu steže, kužiš. Tu steže, gledaj, možeš to snimiti izblizu. Tu steže, a tu se vrti, gledaj, tu steže, tu se vrti. Znači, to je po meni bitnije od tega da namotaš. Znači štap je koliko gramski? Znači nisam siguran. Od 15 do 40. 15-40 i 240. Makar ja sam u onem tekstu, ne znam ako si ga počinu. Da, 250. Ima, da, ima ovaj... Sam jasno opisao zašto i koliko gramašu koju stavim. Aha, okej. Okay. Dostavljena, okej, okay, cijene se, znamo tako štapu. Pazi ti, kako to izgleda. Ja, znam, finta. To smo namotali, dobro, tu je kapaciteta, imaš još malo više za staviti, ali nema veze. Inače, ako je rola malo više puna, bolje leti. Sad ću ti pokazati kako se stavi dobro. Više razloga je zašto se koristi predvez. Prvi zato, moj prvi osnovni je kad stvičaš varlicu, ako imaš samo predenicu, ti se zapetlja sva predenica u varlicu, a jako je podatna i onda površinacka dela to se zna zapletiti u nju i onda to stvara probleme, u ribolovu više otpetljavaš nego će stvarno loviš. Drugi razlog je taj da ti pomogne oko vidljivosti, znači riba manje vidi fluorokarbon nego samo u predenicu. I treći isto bitan je ponekad kad imaš malo više flora, viš on se rasteže. Kad zategneš ribu full, rastezljivost ti ponekad anulira malo one njen nagle trzaje glavom i teže zgubiš ribu i to. Funkcionira brdo tih različitih spojeva. Za kad je jako tebel i predvez i tanku brdenica koristim Albright, ali ovako za slične veličine mi je najviše se sviđa taj tabel. Znači paralelno stavim jednu i ovu drugu, vidiš kako stavim paralelno, napravim taj loop. Držim tu dva prsta i tako, jedan, dva, tri, četiri, zategnem. Istu stvar napravim na drugi kraj. Tako. Toliko. To mi je dosta. Metar. Neki vole više, neki manje. Ja u principu stavim toliko da mi ne smeta taj čvor poslije kad zabacim da mi ne ulazi u prvu vodilicu na štapu. Sada kopča.
kopču krilja kad smo je pirali. Da. Sam gledao da nema onu vrtilicu, da nema žuželinu. Okay. Jedan, dva, tri, četiri, pet. Onda grem kroz ove dve. Tu kroz. Nazad kroz taj luk. I to bi sad bio složen štap. Ako koristiš varalicu tipo taj popper, nju samo izvadiš i zakačiš. S time da ovaj, da ovaj split ring tu, ja ga volim maknut, ovaj tu. Ja ga uvijek maknem zato jer mislim da malo kvari, na nekim varlicama kvari rad varlice. Taj split ring je tu stavljen ukoliko misliš fluorokarbon vezivati direktno na njega, bez kopče. A ako imaš kopču, onda ti taj split ring ne treba, nego kačiš direktno tu. Znači ona ti zamjenjuje taj split ring, tako da ti on ne treba, on se makne jer ponekad šuška smeta. Nego daj ti jedan bonus pokažem, kako ćeš ti složiti ove male silikonce. Postoji više načina na koje možeš montirati silikon. Imaš Alabama rig, Texas rig, Carolina rig. Kaže, to se zove Texas rig, kada stavljaš olovnu glavu i udicu direktno na silikon. Izmjeriš si ovako do kuda ti otprilike treba doći udica. Meni ti je udica negdje do tu, ja ti sad tu malo ovako označim. I onda krenem od tuda i polako provlačim silikon sve do mjesta gdje sam si označio. Tako. Znači s gornje strane ubiti. S gornje strane mora biti udica, da. S gornje strane jer on će ti tonut. I kad biš je postavio sa dolje strane bi ti kačila za po cijelo vrijeme. A i ta, vidiš ova ušica, ti je naštimana tako da ta judica montirana na gornju stranu. Evo rođoče moj, spreman si za lovit prvu ribu. Super. To je to, kupuj kod Lea. Kako smo se mi opremili? 100 eura. Evo, nema sardele, nema... Nema prljene ruke, smrljive auta, možeš, komadi će te volit. To je to. To je moje. Ajde, čao. Da, čao. Niš, evo, dok Rođo zabacuje vani po vrtu, ja ću vas pozdraviti. Nadam se da ste nešto naučili, početnici, iskusni, prosto tako je bilo dosadno. Da, ovo je nacrtala moja teta, ako nekoga zanima. Za kraj, subscribeajte kanal, komentirajte, možete napisati tu na YouTube od ispod neke nove ideje ako nešto želite da se snimi. Lajkajte, klikajte ovo zvono desno gore, ne znam gdje je tu ili tu negdje.